Danas nastavljamo sa 22. slovom knjige i grafike koji će trajati do 11. aprila. Naravno, kao i svake godine, uz prodaju knjiga pripremili smo i promocije knjiga. Ove godine će biti tri promocije. Prva promocija je sutra uveče od 18.30 sati u Domu kulture. U pitanju je alternativna istorija Srbije, gde će učestvovati istoričari Predrag Marković i Čedomir Antić. Promociju će voditi Vule Žurić. Kažemo opet 18.30 u holu Doma kulture. Posle toga je biblioteka obezbedila još dve promocije knjige, tu je prva promocija 8. aprila, u pitanju su reditelji pisci knjige Milorad Milinković i Boško Milosavljević, a onda 9. aprila imamo promociju knjige Naši u belom svetu Bobana Mitića, gde bi gosti trebali da budu Milomir Marić i Vanja Bulić. Naravno, osim toga, ovde nas na ovom salonskom prostoru, kako bismo mogli da kažemo, na otvorenom, imamo 16 štandova, bit će 11 izlagača i verujem da će naši sugrađani zaista moći da nađu sve ono što ih interesuje, jer verujem da će svi ovi izlagači doneti knjige od onih koji nisu mogli da se pojave na ovogodišnjem sajmu knjige i grafike.